Evo, tu smo sada na stanici, čekamo ovaj tramvaj, ovaj iz 49. godine. 49. godina je bila pre 50 godina, a sad je 2015. Znači, tako da, katastrofa, katastrofa. Čekamo truli tramvaj koji ide trulim šinama, ali oko nas je trulo, a mi nismo truli. Šta ti misliš, drugarice, o trulevi u Srbiji, ovo i tako? Su plate male, drugarice, kažu nas. Jesu. Je to dobro, je to dobro. Dobro da nije. Je dobro kad tvoja keva primi 15, a ti hoćeš vidjeti da smo se učali za 300 evra da... Ne, onda mora se zadužiti. Ne. A ti, na primjer, kako ono, mislim, su ti telekeva ono srednji kapitalisti ili su ono obični kapitalisti? Srednji. Srednji, znači može da, znači živi se srednje. Živi se ni teško, a ni mnogo dobro, nego srednje. Ima se za dva jajeta i tunjevina. Ne, a sad ti imaš da je, To je, ova djeca su naša skromna. Ne. Živilo 200 dinara ujutru. Ne. Ali do 1 sat posle podne. Nije ti lako. Ali. Nije ti lako. Ali. Treba ući u tramvaj. Uđi mi.